Inače, sa ovom merom završavamo praktično uspešnu realizaciju lokalnog akcijnog plana zapošljavanja za period od 2021. do 2023. godine. Želim da informišem javnost da smo mi napravili analize izveštaja i to je usvojeno na lokalnom savetu za zapošljavanje. 2021. godinu realizovali smo plan sa nevjerovatnih 100%. U 2022. godini realizacija plana je bila 98,2% i u ovoj 2023. godini je na nivou 99,2%. Praktično smo sa 72,5 miliona uspeli da angažujemo 364 lica, od toga je grad Pirot izdvojio 58 miliona i 14,5 miliona je od strane Nacionalne službe obezbeđeno za meru samozapošljavanja kroz zajedničko sufinansiranje ovog programa. Ovako uspešna realizacija akcijnog plana predstavlja značajnu osnovu za izradu budućeg strateškog dokumenta za naredne 3 godine i ja se nadam da će bar na približno istom nivou biti njegova realizacija. Svim volonterima, pripravnicima želim puno sreće u ime lokalnog saveta za zapošljavanje. Nadam se da priliku koju su dobili će iskoristiti na pravi način i uspeti da nakon toga i zasaduju rad i odnos.